sam visoku zdravstvenu školu strukovnih studija u Zemunu. U suštini ulazim da ispromovišem sebe, da ispromovišem fitness, da približim astrologiju ljudima. To je to. Da li ćeš trenirati se za drugarima? Naravno, čak ću se truditi da ih postaknem da treniraju, Miljano da ne bi... Polić, da smrša. Što da ne, zašto? Da dovede liniju za savršenstvo napokon. Recimo šta kaže astrologija kad će biti pobednik za drugi pet? A to neće da vam otkrijem. A onako malo nam naglasi. Ne. Nemoj. Žensko. Jesi gledala otprilike tako neke stvari? Koje će se desiti u budućnosti? Vezano za jesam sebe. Jesam za sebe. I kakvi su prognoze? Pa negde mislim da mi od decembra kreće pauza. Znači ti si pobednica? Ne, nisam to rekla. Znači ti si sigurna da ostaješ do decembra? Tako stoji, mislim stoji mi pojavljivanje, a sad da će to biti kroz zadrugu ili kroz neki drugi vid pojavljivanja na televiziji, vidjet ćemo. Dobro, na što si sve spremna? Mnogi kažu spremna sam na sve u zadruzi, na što si spremna? Ne, nisam, znaš kako, u suštini ja dolazim iz jednog malog mesta, ja sam jedna najnormalnija devojka koja je možda manijek za trening, eto, to je jedina stvar. A sad neku taktiku da imam ili da napadam, ne, bukvalno ulazim kao ja i to je to. Dobro, a šta misliš, da li ćeš držati pažnju gledaocima? Nadam se da hoću, zato što u moru egocentrika i svih lažnih priča mislim da im fali neka jednostavna osoba i prosto jednostavna devojka sa sela možda. Koje nisu strane do sada ni kamere, a nisu i strane ni kućni poslovi, ni neke... Znači nećeš se limitom toga da uđeš u štalu i da se prilišiš životinje. Pa naravno da neću, mislim da ću čak pre vreme provoditi sa životinjama nego sa većinom u kuće. Pa reci mi koji motiv za ulazak? Lična promocija i para vrti gde burge reći. Ulaziš kao slobodno? Da, slobodno. Da li si spremna za novu ljubav, možda seks pred kamerama? Za seks ne, zato što ipak imam 30 godina i smatram da muškarac koji, ako se zaljubim, ako on mene poštuje i samim tim mi voli, poštovaći moje roditelje, neće želiti da skrnavi mene na taj način. Jel ti se dopada neko iz zadruge? Verujem da nisam čak ni gledala ono intervjue, toliko me ne interesuje, ulazim bukvalno u trenutku da procesim situaciju.